Dobro jutro, dragi gledalci. Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo naš jutarnji program. Sa vama smo do 11.10. Imamo sreću za razliku od juče ujutru, kada su nam se svi gosti uspavali ovog puta. Ne, Ljiljana Stanišić iz Kurira ustala, ranoranilac. Naravno. Dobro jutro i dobrodošla. Posao ne traži profesionalnost na nivou. Očekujemo gospodina Marića da nam se pridruži. Zaista tužne vesti, uglavnom sve naslovne strane svih novina su vezane za Darka Lazića i za sve ono što mu se desilo juče. Imao je užasnu saobraćajnu nesreću koju retko ko preživi, vi kažete, pri strahovitoj brzini, sleteo s puta, prevrnuo se, izvukli su ga iz zgužvenog lima. I kad pogledamo ovakav auto, zgrozimo se i prosto je nestvarno da je preživeo i hvala Bogu da jeste. Hvala Bogu, tako je. Hvala Bogu da je preživeo i da, evo, prema posljednjim informacijama, njegov oporavak ide ka boljem. Da, on je bio životno ugrožen do juče predveče negde, ali tako? Bolnica nam je potvrdio da je Darko Lazić juče bio životno ugrožen i da je imao teške telesne, odnosno da ima još uvek teške telesne povrede, da je primljen sa povredama glave, noge, unutrašnjih organa i prosto baš jedan težak dan je juče bio kako za porodicu Lazić, tako i za nas novinare, s obzirom na to da su to priče koje niko od novinara ne želi da radi, jer su zaista teške, traumatične i nekako ne znate iz kog ugla da im priđete, s obzirom da ne povredite porodicu i prijatelje i fanove i naravno da se javnost ne uznemiri. Javnost se svakako uznemiri kada pročita ovako o nekim događajima, s obzirom na to da, što bi rekli načelnici saobraćajne policije i stručnici koji nam gostuju, niko ne sedne za volan sa idejom da će nešto da uradi sebi ili nekom drugom, ali ovakve stvari se dešavaju. Čini mi se da treba svest svih nas da bude na mnogo višem nivou nego što jeste. Trebalo bi malo više da poradimo na tome, na brizi o sebi pre svega, pa onda i u okolini, ali nekako Darko Lazić je poslednjih godinu dana imao turbulentan period, razvod od Ane Sević, pa onda problemi sa narkoticima, pa taj neki buran život i brza vožnja. On je voleo i voli dalje, naravno, motore, automobile, ali nadamo se da će ga ova situacija, da kažem, promeniti iz korena i da će shvatiti da ne može brže od života, da treba malo da prikoči, jer on, prema mojim saznanjima, je trebao da ostane da prespava u Šapcu, međutim, usledio je poziv nakon koga je on uzeo ceo automobil i krenuo ka svom rodnom selu. E sad, tu se i dogodila teška saobraćajna nesreća i on se isprevrtao i završio u bolnici. Niko ne razmišlja da može nešto da mu se desi. I kad čuje da se nešto dešava, kaže neće meni. Nema šanse meni da se dogodi, tako je. Od toga da sam dobar vozač, pa nadalje. To su stvari. Posebno ako malo, da kažem, popijete, pa ako se malo proveselite tu noć i sednete za volan, to nikako nije dobro rešenje i uglavnom se završi sa tragičnim krajem ili eto, neko i uspe, pukom srećom, da izbegne to. Poslednje informacije vezano za njegovo stanje su koje? Stanje je da je stabilno, da mu je stabilno stanje, da se oporavlja i da lekari daju sve od sebe da mu pomognu u smislu tih povreda koje je zadobio, da se to sanira i da on može u narednom periodu da bude dobro. I ti kao i mnogobrojni novinari, fotoreporteri ste bili juče ispred Zemunske bolnice, tu su bili njegovi roditelji. Kurir je pre svih i dobio informaciju, ali i fotografije sa lica mesta da je, kada je Darko Lazić doživao tešku saobraćajnu nesreću, naravno odmah smo otišli na mesto nesreće. On je bio potpuno svestan kada je došla hitna pomoć. On je razgovarao. Kažu, nepovezano je pričao, bar tako. Da, bio nepovezano. Govorio je nepovezano, što je i normalno u tim situacijama. Nije ni znao šta mu se dogodilo, obzirom da se sve tako munjevito izdešavalo i da nije bio svestan tek kada je krenuo na putu ka bolnici. Zato su ga i doktori stavili u veštačku komu da ne bi trpeo užasne bolove, s obzirom da tek telo kada se ohladi, tek onda je počne i da radi. Dobro, čućemo najvažnije vesti iz zemlje i sveta, pa nastavljamo razgovor. Nastavljamo razgovor sa novinarkom
Stanišić iz Kurira i predstavljamo Glossy magazin. Evo, kao što su vaši gledalci navikli svake srede, uz dnevni list Kurir ide i magazin Glossy, magazin o poznatima. Evo, poslednje tri broja, to su životne priče, zaista jedinstvene, nešto što do sada niko nije mogao da pročita, jer istražujemo totalno iz drugog ugla života poznatih. Danas je sa potpisom prave zvezde, ajde tako da kažem, jedne kontroverzne zvezde, Ace Lukasa, životna priča, zbog čega ga je majka tukla u detinjstvu, šta je o svojoj prošlosti priznao deci, zašto krivi sebe za smrt oca, kod koga je odlazio u Šilerovu, istina o njegovom i cecinom hapšenju, njegova priča o Legiji, Šipteru i kumu i naravno ono što je sve interesovalo poslednjih godina, kako je preživeo ranjavanje nakon vaše emisije, gospodine Mariću. Nažalost, posle moje emisije bilo je prilično ranjavanja, bilo je i ubistava. Ni sam nisam kriv, nego sam samo aktuelne ljude koji su bili u centru pažnje, dovodio u emisije i nisam bio u stanju da im garantujem bezbednost. Bezbednost nakon toga. Da. Ali dobro, apsolutno o svim detaljima iz života Ace Lukasa koji nisu poznati javnosti. Dakle, svi znamo da je kod Ace sve transparentno i da jednostavno ništa ne može da se sakrije, ali verujte da smo istraživali. Poslednjih 7 dana smo se aktivno bavili životom Ace Lukasa i njegova životna priča sa detaljima koji nisu poznati javnosti, verujem da će sve šokirati. Svi se bave životom Ace Lukasa, ispričao mi je jedan menadžer priču. Ace Lukas je u Americi na nekim svadbama zaradio 50.000 dolara. Dobro. Otišao je tog dana, odmah, sutradan, u Las Vegas i sve potrošio. Pa da. Nije imao ni da jede. I seo je na neku građevinu tamo gde su neki radnici porekom iz ex-Jugoslavije sedeli. I jeo s njima pasulj. I došao ovaj menadžer. Ima li šta slađe? I pitao ga, da li si ti normalan? Juče si imao 50.000 dolara, a danas radnicima jedeš pasulj na nekoj građevini gore. Popeo sam. Pa kaže, sad sam srećan. Kad imam pare, svi me jure. U problemu sam. Kad nemam pare, nikome nisam interesantan i mogu malo da se odmori. Da se odmori. E pa, bukvalno takve priče koje nisu ispričane, koje nemate gde da pročitate, koje nisu izlazile u medijima, možete da pročitate danas u Glosiju i verujem da će čitavci biti oduševljeni i iznenađeni šta sve postoji u Lukasovom životu, a da nije poznato. Ja bih vam sad apsolutno sve otkrila, ali ne želim, jer zaista je, evo da kažem... Ne, dok će da se prodaju te novine? Pa danas do 12. Ajde, danas do 12. Ko... Ne dođe do 12 sati. Ko ne dođe do 12 sati, nema. Drugi će mu prepričavati, neće moći da prošli. Jedino tako će moći da sazna apsolutno sve. Hvala najlepše, Ljiđo, što si bila gošća našeg jutarnjeg programa.